Ćao, pozdrav tu tamo, prijateljicu. Oću, oću. Evo, pozdravljam na tebe. Ćao. Evo, šalje ti Sava Poljubac. Ćao, Savo. Tebi sam poslao, nemoj vikati da njoj Ćao, šalje. Savo. I ja tebi. To. Imam drugaricu tu pored sebe. A da, kreni mobilni aparat da je vidimo. Wow. Zaprate, Đorđeta, svi ljudi ga. Ma, si ti Hvala. nekoga otporao tudi? Pa izvini, molim te, šta to ćeš reći, Savo? Je li ona moja familija Đorđe, nema to? Đorđe! Pa što vičeš toliko? Da se zahvalim ljudima vamo! Pa što vičeš toliko? Polako, bre. Da me čuju! Pa čuju oni tebe kad ne vičeš. Kako te ja čujem? Lupa vamo, brat, nešto pravi lupa! Gagi! Izgleda kao Đorđe! nekam 62. Ljubi te, brate! Ništa Ko to kući ima? me. Ko to ima tude? Ko ima? Imam drugaricu tu pored sebe. A da mi okreni mobilni aparat da je vidimo. Neće. Ama imam kuma za nju, nek se vrne malo tamo. Pa ne može, Đorđe. ona ima 82. I kum ima 84, tamo sam. Krik ti, sine! Venčana je, venčana je. Neće, Gogi, ljubi vas, brat, sve. Ljudi, respekt za sve. Kakvi ste Ne vi, bi ja zašto? tebi dao više od 40 banki, ne bi ti ja više dao od 40 banki, zavirujem ja, dobro? Pa dobro, Salo, dobro vidiš. Ne lupa, spi... Do! Ajde, bre, šta lupaš? Gde sad lupaš? Jasko, Đorđe! E, da pustiš brkove, mnogo ti lepo stoje. Nema brade, tanka! Pa pusti Tri. brkove, obri. Obri mala ti brkove svoje, Hoćeš sa nemo mnom još nositi jednu, Savo? obje. Daj da vidimo tu frendicu tamo. Pa neće da se snima. Ama Plaši se okreni muško kameru, videti. okreni kameru samo malo. A ne sme, ona kaže muž će da je vidi. Šta je se natrčila tu, da onda kraj tebi, ja neću da se gledam. Neće. O, jel Da to voli te. silikone ona ima? Ima silikona. Suzili! Ozbiljno. Ozbiljno, ima silikone šestice. Kake? Šesticu. Perzu. Dogi, šta ti je to šest? Pa obim grudi. Pa je li to veliko, šta je to? Ogromno. Dan, hvala, Dan. Je li veliko, Gogi, ljubite, Jeste, brate? jeste, ogromno. Daj, da vidimo. Telefon okrenuo. Pa ne može, kod mene je tu zabetoniran telefon, ne može. Đorđe, To je stavak tako. Gogi! Hvala. Đorđe, to ni ne odnešlo, im više snijeg ima kod njega. Gogi, neđe, peca ripa. Hvala, naci. Belmo! Wow, wow, Oh, wow, wow. kralju! Ubi me bre ovaj Sava, šta ti to rogove daš? Sava, pa imaj milosti, ja sam žensko. Pa da se pokaže drugarča, imao bi milost. Eto ti sad. E, ja na kameri, on traži drugaricu. E, Sava, Sava. Pa jesi slobodna, ti slobodna. Nego šta sam, nego slobodna, ko ptica na grani. I moje kum slobodan. Ne
A? Generale, alo. Šta je to, šta je to, neko nas napada? Jao. General. Đorđe, ljubite, brat, kralju moj. Zaprate mi Đorđeta, svi. Ja neću zapratiti. Đorđe, nema, dragi Ivanović, Terzo. Respekt, ljudi. Hvala vam svima. Zašto tebe žene ne podržavaju? Samo muškarci. Bilo zove spis. Zašto tebe samo muškarci podržavaju? Što te ne podržavaju žene? Pa šta čekaš? Šta čekaš? Pa ja da te podržavam. Pa ne podržavaš ni ti mene. Pa šta onda se očekuješ od mene? Pa ne, ja kažem što tebe ne podržavaju. Ne tražim ja da ti mene podržavaš. Elio! Stigla je kraljica iz Amerike. Wow, macane. Eli, ljubite, brado, do. Pa ne igramo je ti big match. Šta rade ti tvoji ljudi ovdje, da? Ratko, just si saj, kao? Lijepa ti kosa, zelita kalašca. Nisam ja žuta, ja sam plava. Nemare, ovo je plavo, otvoreno plavo. To je žuta, nisam čora, valjda. Pa tvoja majica je plava. Pa ja nemare ovo biti plavo. Ali ovo je žensko plavo, to je muško. Eto, znači, meni ubijete da žuta izgleda plavo. Imam plave oči. Eto, imam oči kod tvoja majica. Stavit ću. Što vidiš? Mirnela. Ljudi, svi srce. U komentar, Đorđe, Belma, Gagi, Ivanović, Terzo, Dodo. Ljubi vas, brat. Snajp! Američano! Gogi, ljubite, bratvu. Svaka čast, Savo, čestitam, Savo. Hvala, čao, pozdravi tu tamo prijateljicu. Oću, evo, pozdravljam na tebe. Čao. Evo, šalje ti Savo poljubac. Ćao, Savo. Tebi sam poslao, nemoj vikati da njoj sam. Jo, Savo, i ja tebi.